Put kojim se ređe ide. Kada zaista shvatimo da je život težak, kada to stvarno jednom shvatimo i prihvatimo, tada on prestaje da bude težak. Osjećanje lične vrednosti, ja sam vredna osoba, esencijalno je za mentalno zdravlje i predstavlja stup samodiscipline. Samodisciplina je dokaz da pazimo sebe. Samo kroz veliko iskustvo i dugo sazrevanje stičemo sposobnost da realno sagledamo svet i naše mjesto u njemu, a samim tim i realističan pristup sopstvene odgovornosti u odnosu na njega i na same sebe. Život mudrosti mora biti život kontemplacije kombinovan sa akcijom. Tokom čitavog života čovjek mora nastaviti da uči i da živi. Rekao je pre 2 milenijuma Seneka i ono što će vas još više zapanjiti jeste da čitavog života morate učiti da umirete. Ljubav je prevelika i preduboka da bi ikada bila shvaćena, izmerena ili ograničena rečima. Ljubav je, po mome, volja da sebe proširimo da bismo potpomogli sopstveni i tuđi duhovni razvoj i sazrevanje. Kada nekoga volimo, naša ljubav postaje vidljiva i stvarna samo kroz naš napor, kroz činjenicu da smo spremni da za nekoga ili za sebe samoga učinimo dodatan korak ili prepešačimo dodatnu milju. Volja je želja dovoljnog intenziteta da bi se pretvorila u akciju. Jedini pravi cilj ljubavi je duhovno sazrevanje i ljudska evolucija. Ljubav nije osjećanje. Prava ljubav podrazumeva posvećenost i mudrost. Osnovni oblik delovanja ljubavi je pažnja. Kada nekoga volimo, poklanjamo mu svoju pažnju i posvećujemo se njegovom razvoju. Kada volimo sebe, mi se bavimo sopstvenim razvojem. Ceo život predstavlja rizik i kada živimo sa više ljubavi, izlažemo se većem broju rizika. Na kraju, samo kada čovjek napravi skok u totalnu individualnost, psihološku nezavisnost i jedinstvenu individualnost, on je slobodan da nastavi višim putevima duhovnog rasta i da pokazuje ljubav u njenim najširim dimenzijama. Najviši oblici ljubavi su, po pravilu, apsolutna stvar slobodnog izbora, a ne izrazi konformizma. Što sam čuda više tražio, više sam ih i nalazio. Istinska čuda sveta su svuda, u najsitnijim delovima našeg tela, u ogromnim prostranstvima kosmosa, u intimnim vezama svih stvari. Mi smo deo fino izbalansiranog ekosistema u kome se međuzavisnost slaže sa individualnošću. Svi smo mi individue, ali smo i deo veće celine, ujedinjeni u nečem ogromnom i lepom, što se ne da opisati. Spoznaja čuda je subjektivna esencija samospoznaje, koren iz koga rastu najplemenitije ljudske osobine i iskustva. Kada počnem da radim sa novim pacijentom, ja obično nacrtam veliki krug, onda ucrtam malu nišu. Pokazujući unutrašnjost niše, kažem mu, ovo predstavlja svesni um. Preostali deo kruga, 95% i više, predstavlja vaše nesvesno. Ako radite dugo i mnogo na razumevanju samog sebe, otkrićete da taj ogromni deo vašeg mozga, koga ste tako malo svesni, sadrži bogatstva iznad najmaštovitijih očekivanja. Jedan od načina da saznamo za postojanje ovog ogromnog i skrivenog carstva uma i naslutimo bogatstvo koje ono skriva je saznanje preko snova. Ako se identifikujemo sa svojim konceptom o sebi ili svojom svešću ili svešću uopšte, onda moramo da kažemo u vezi sa nesvesnim da je ono mudriji deo nas. Um, koji ponekada smatra da ne postoje takve stvari kao što su čuda,
sam po sebi je čudo. U svakom slučaju, bez obzira kako ih opisujemo i gde ih lociramo, čuda pokazuju da naš ljudski rast potpomaže sila van naše svesne volje. Da bismo bolje razumeli prirodu te sile, možemo razmatrati još jedno čudo, razvoj procesa života samog po sebi, koga smo nazvali evolucija. Duhovno sazrevanje je evolucija jedinke. Kada sazrevamo, to je zato što na tome radimo, a na tome radimo zato jer sebe volimo. Mi se uzdižemo kroz ljubav. Ljubav kao proširenje sebe je činjenica evolucije. To je evolucija u progresu. Možemo samo da postavimo hipotezu. Ne znam ni za jednu hipotezu koja bi bila bolja od postulacije da je Bog intimno povezan sa nama, toliko intimno da je On deo nas. Kada tražite najbliže mesto gde bi trebala biti milost, potražite ga u sebi. Ako tražite mudrost veću od te koju imate, potražite je u sebi. Ovo pokazuje da je veza između Boga i čoveka, bar delom, veza između svesnog i nesvesnog. Da pojednostavimo, naše nesvesno je Bog. Uvijek smo bili deo Boga. Bog je uvijek bio sa nama, sada je i uvijek će biti. Doživljaj duhovne moći je u osnovi radostan doživljaj. To je radost koja dolazi nakon ovladavanja sobom. Zaista ne postoji veće zadovoljstvo nego biti ekspert, stvarno znati šta radite. Oni koji su duhovno najviše sazreli su oni koji su majstori življenja. Svako od nas mora pronaći sopstveni put kroz život. Ne postoje unapred pripremljena uputstva, formule i jednostavni odgovori na komplikovana pitanja. Pravi put za jednu osobu verovatno je pogrešan za neku drugu. Biti stidljiv je ljudski. Tu osobinu stekli smo još u rajskom vrtu i postali svesni sebe. U tom trenutku postali smo svesni da predstavljamo posebne jedinke. Izgubili smo osjećaj jedinstva sa prirodom i ostatkom univerzuma. I taj veliki gubitak simbolično je prikazan proterivanjem iz raja. Karakteristika malog broja potpuno zrelih osoba je da prepreke i ograničenja prihvataju kao sopstvenu odgovornost, čak izazov da se uhvate u koštac sa životnim problemima. Kada jednom shvatimo da je sve što nam se događa samo lekcija koju moramo naučiti, probijajući se kroz pustinju, pobjeda je zagarantovana. Poniznost je prava spoznaja o osobi kakva je zaista. Prilično je kritično da budemo realistični, da posjedujemo istinitu spoznaju o sebi kakvi smo zaista i da budemo sposobni da prepoznamo obe strane, i dobru i lošu o sebi. Ne samo da je moguće voliti sebe i shvatiti da nismo savršeni, već je moguće to činiti istovremeno. I zaista, često je deo ljubavi prema sebi shvatanje da postoji nešto u sebi na čemu vredi poraditi i oko čega se treba pomučiti. Treba se pripremiti i to dobro. Treba se pripremiti ponovnim učenjem koliko smo važni, koliko smo lepi i koliko smo poželjni van naših najluđih maštanja. I treba dozvoliti sebi na najbolji mogući način da odemo u svet i podučavamo druge ljude koliko su važni, koliko su lepi i koliko su također poželjni više nego što to i sami misle. Ljudi se rađaju različiti. Među problemima koje treba da reše je i kako izaći na kraj sa sopstvenom posebnošću i uspostaviti odnos sa drugim ljudima. Svi imamo volju sa misterioznom slobodom izbora koja funkcioniše u okviru određenih bioloških ograničenja i vezana je za specifičnu darovitost pojedinca. Zapravo, mnogi od nas nikada nisu u stanju da se prilagode realnosti da je život veći od onoga što samo predstavlja naš šou.
U tom promašenom prilagođavanju mi zapostavljamo učenje. Da bismo se pripremili za pravo učenje i odrastanje, moramo se suočiti sa činjenicom da je, kako je to neko jednom rekao, život ono što se događa, iako ste vi isplanirali nešto drugo. Hvala Bogu! Koliko često, zaista, zastanemo da bismo razmislili o onome u šta verujemo? Jedna od osnovnih teškoća na koje nalazimo i kao pojedinci i kao društvo jeste uprošćeno razmišljanje ili nerazmišljanje. To nije neki nevažni problem, to je pravi problem. S obzirom na nesavršenost našeg društva i očito strmoglavo opadanje duhovnih i moralnih vrednosti poslednjih godina, razmišljanje postaje ozbiljan problem. Danas je ono neophodno, možda neophodnije od bilo čega drugog, zato što je to način na koji razmatramo, odlučujemo i delujemo u svim oblastima života u ovom sve komplikovanijem svetu. Ukoliko ne počnemo pravilno da razmišljamo, postoji velika verovatnoća da ćemo završiti tako što ćemo se poubijati. Razmišljanje je teško, razmišljanje je složeno. Razmišljanje je, pre svega, proces s tokom ili pravcem, protokom vremena i nizom koraka ili mena koji vode do određenog rezultata. Iako ljude plaši to što im je potrebna tako velika energija za razmišljanje, nedovoljno razmišljanje stvara daleko veće teškoće i nesporazume pojedincima i društvu u kome živimo. Zbog naših greha, lenjosti, straha i ponosa mi ne koristimo mozak u potpunosti. Prema tome, daje nam se u zadatak da naučimo da budemo savršena ljudska bića. Na osnovu društvenih normi obično pretpostavljamo da ako svi nešto misle ili rade, to mora da bude normalno i ispravno. Ako želimo da nas smatraju za normalne, od nas se jednostavno očekuje da nastavimo istim pravcem i da se uklopimo. Uhvaćeni smo između zahteva konformizma s jedne strane, dok s druge strane imamo slobodnu volju i možemo da izaberemo da je za nas najbolje da se uzdignemo iznad grupnog tradicionalnog mišljenja. Posjedujemo sposobnost samostalnog razmišljanja o važnim pitanjima i ne bi trebalo da dopustimo da većina naših životnih aspekata bude u skladu sa prostim društvenim dogmama. Ali potreban je napor da bismo odredili u šta bi trebalo da verujemo, a u šta ne. Primjena kritičkog razmišljanja ne znači da svi moraju da postanu hodajuće enciklopedije. Međutim, naša je obaveza da proučavamo, učimo i razmišljamo o važnim stvarima. Jedna od najbitnijih pretpostavki za kritičko razmišljanje jeste sposobnost odvajanja bitnog od nebitnog. Etiketiranje ljudi i stvari uvijek nosi i skrivenu odgovornost. Ono umanjuje ili uništava njihovu vrednost. Etikete su nam potrebne da bismo odredili vrednost nekih stvari. Ponekad moramo da donesemo privremenu odluku dok ne dobijemo više informacija ili iskustva o nekoj situaciji ili osobi, ali u većini slučajeva skloni smo krutom ophođenju iz potpuno pogrešnog razloga. Mnogi ljudi beže od promjene koja je neophodna za razvoj. Nisu spremni da se suoče s potrebom da se odreknu nekih pretpostavki i ubeđenja koje su prihvatili kao istinu. Mozak nam je dat zato da bismo razmišljali. Međutim, živimo u kulturi koja malo ceni intelekt, sposobnost da se dobro razmišlja, zato što se to smatra za nešto različito, a možda i opasno. I zaista morate da imate hrabrosti da budete drugačiji, da se usudite da budete ono što jeste. Ako odlučimo da samostalno razmišljamo, moramo da se spremimo da se odbranimo od negodovanja. Izreka da ste ono o čemu razmišljate potpuno je tačna. Vi ste ono o čemu najčešće razmišljate. Vi ste i ono o čemu ne razmišljate.
U suštini, dobro, loše i ono između to dvoje o čemu razmišljamo ili ne razmišljamo, mnogo govore o tome ko smo. Teško možete da napredujete kada ne možete ničega da se odreknete. Vi ne možete dobro da slušate ukoliko dobro ne razmišljate. Moramo znati da sloboda misli podrazumeva i odgovornost za način i suštinu našeg razmišljanja i da je na nama da odlučimo da li ćemo iskoristiti svoju sposobnost da razmišljamo i tako sasvim ispuniti svoj život. Zanemarujemo sve što zahteva veće ulaganje vremena i energije u razmišljanje. Klizimo po površini ne razmišljajući. Ipak, moramo da priznamo da dobro razmišljanje jeste proces koji zahteva vreme. Ne možemo očekivati trenutne rezultate. Moramo malo da usporimo i odvojimo vreme za kontemplaciju, meditaciju pa i molitvu. To je jedini put ka punijem i uspešnijem životu. Kada ste efikasni, možete da uradite više stvari za kraće vreme. U efikasnom razmišljanju naučite kako da date prednost onome što je važno da biste se direktno suočili sa životnim problemima, a ne da se pravite da ih ne vidite. Efikasnost neizostavno uključuje disciplinu. Disciplinovanost uključuje sposobnost odlaganja zadovoljstva kao i spremnost na razmatranje mogućnosti. Smatram da smo ovde zato da bismo učili, što znači da bismo evoluirali. Pod evoluiranjem podrazumevam kretanje napred kao suprotnost kretanju unazad. Moja definicija duše glasi: Bogom stvorena i Bogom hranjena, jedinstvena, razvoju podložna i besmrtna ljudska duša. Zrelo mentalno zdravlje zahteva prilagodljivost. Moramo da budemo spremni za neprekidnu borbu, uvek ispočetka, da uspostavimo ravnotežu između oprečnih potreba, ciljeva, dužnosti i odgovornosti. Da bismo naučili nešto novo, često iz sebe moramo da izbacimo staro. Ali učenje je avantura. Donekle moramo da budemo skloni pustolovini jer ona vodi u nepoznato. Hrabrost je sposobnost da se ide napred uprkos strahu ili uprkos bolu. Kada preuzmete taj korak, otkrićete da prevazilaženje straha ne samo da vas čini jačim bićem, već je to i veliki korak ka zrelosti. Ako čovek želi da postane celovita osoba, najzdravije i najvažnije je da radi na svojim slabim stranama. Kao i uvek, svesnost prethodi odluci, jer bez nje odluke ne bi ni bilo. Prema tome, najvažnija odluka koju donosimo u životu jeste odluka da stalno povećavamo svoju svesnost. Svesnost, međutim, ne olakšava donošenje odluka. Ona, sasvim suprotno tome, samo umnožava mogućnosti. U stvari, prava je sposobnost naučiti kako se rešavaju svi problemi i životni izazovi na konstruktivan način, a to je neophodno za duhovni razvoj. Smatram da je ključ za ljubav rad na samom sebi. Ne možemo da volimo druge ukoliko s ljubavlju ne izgrađujemo sebe. Nema jednostavnih i lakih obrazaca. Da bismo rešili sve na što u životu nailazimo, moramo da izdržimo izvestan stepen praznine i agonije neznanja. Pored činjenice da je sve što postoji deo nekog sistema, po teoriji sistema, ukoliko se promeni jedna komponenta sistema, moraju da se menjaju i svi ostali delovi. Zar nismo poslednjih 10 godina na neki način spoznali tu činjenicu u našem društvu? Shvatili smo da u suštini sve što radimo ima uticaja na našu životnu sredinu i te posljedice mogu da budu korisne ili da nas unište. Prema tome, teorija sistema podrazumeva da moramo da budemo u stanju da se prilagođavamo, ponekad i veoma brzo, da se sistem ne bi raspao.
ali da bismo stekli sposobnost za tako brzo menjanje, moramo stalno da budemo svesni sistema kojima pripadamo. Najlakše je razočarati se, dići ruke i verovati da pošto je svet toliko zao, niko ništa ne može ni da izmeni. Ali, kada bismo malo realističnije pogledali na društvo, prepoznali bismo jake uticaje i dobrih i zlih sila. Svet nije samo lep, ali isto tako nije ni samo loš. Prema tome, najveći izazov koji nas očekuje jeste da razvijemo sposobnost sticanja i održavanja uravnoteženijih sagledavanja. A takvo sagledavanje pokazuje da ima dosta razloga za optimizam, a ne beznađe. U borbi između dobra i zla moramo da budemo spremni na borbu kroz čitav život. Iako ima nekih razloga za pesimizam, mnogo je čvršće verovanje da svako od nas može da utiče, bez obzira koliko mu se to beznačajno čini, na to da li će svet da se menja na dobro ili na loše. Primetba koja se pripisuje Edmundu Burku služi nam kao osnova za određivanje koja će sila na kraju odneti pobedu. Jedina stvar koja je potrebna za pobedu zla jeste da dobri ljudi, moram da dodam i žene, ne rade ništa. Ipak, nije dovoljno da se brinete samo za stvari koje se vas direktno tiču. Ponekad moramo da budemo spremni da se zauzmemo za druge, čak i kad od njih nemamo nikakve lične koristi. Ponekad to moramo da činimo na sopstveni rizik. Odluka kada da se upustimo u rizik izbor je koji svaki pojedinac mora sam da napravi. Ta odluka zavisi od toga čega smo spremni da se lišimo ili šta smo spremni da izgubimo da bismo se za nešto zauzeli. Čovečanstvo nema moć da izazove rađanje ili zalazak sunca. Možemo da predviđamo vreme, ali ne možemo da odredimo kakvo će vreme biti iz dana u dan. Ne znam kako da stvorim iris ili ružu. Mogu samo da ih gajim.